Studenti i profesori sa Akademije tehničko-vaspitačkih strukovnih studija odseka u Pirotu pripremili su predstavu Bajka iz parka. Premijeru ovog polučasovnog mjuzikla danas su imali priliku da odgledaju deca iz predškolske ustanove Čika Jova Zmaj na letnjoj sceni Akademije. Studenti uz podršku profesora sami su osmislili tekst, kostime, scenografiju, lutke. U pitanju je ekološki mjuzikl koji su studenti ove akademije pripremili za naše male divne mališane, baziran na bajci Ivice i Marice, braće Grim, i kroz ovu aktivnost i kao i kroz mnoge druge koje smo tokom školovanja imali prilike da se upoznamo, mi ćemo danas prikazati i naš rad, ali ćemo i uveličati jedan divan dan ovoj našoj dečici, obzirom da je COVID suviše dugo trajao, tako da mislim da je ovo prava prilika kroz jedan mjuzikl da podignemo malo atmosferu. Predstava je nastala u okviru projekta unapređenja kvaliteta obrazovanja u visokom obrazovanju uz finansijsku podršku Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Kako je istakla direktorka ove ustanove Emilija Popović, ovaj projekat predstavlja ulazak u dualno obrazovanje. Kako smo mi neposredno vezani za rad sa decom i školujemo praktičare, a ne naučnike, obzirom da smo strukovna škola, imali smo problem na globalnom nivou, jer zbog COVID-a studenti nisu mogli da uđu u vrtić i da kroz rad sa decom realizuju sve one aktivnosti koje su neophodne kada su u pitanju njihove veštine i ovladavanje tim veštinama za rad sa decom na predškolskom uzrastu. Tim profesora je došao na ideju da jedan ovakav projekat, mjuzikl, realizujemo kroz rad sa studentima u školi. Tako smo sa studentima sva teorijska znanja sproveli kroz praktična i na jedan novi način savladali sa studentima sve ono što je potrebno. Kako je rekao profesor Srđan Jovković, predsednik Akademije tehničko-vaspitačkih strukovnih studija iz Niša, ovo je veliki korak kako za odsek u Pirotu, tako i za celu akademiju. Ovde smo došli da ovu decu malo uveselimo, da obrazujemo. Drago nam je što je Ministarstvo prosvete uvidelo značaj ovakvih manifestacija i dala je nama mogućnost da mi učestvujemo u ovakvom jednom projektu za predškolsku ustanovu, za decu iz predškolskih ustanova. Podršku studentima i profesorima dali su i predstavnici gradske uprave i okruga. Ovo je prilika da kroz jedan mjuzikl upoznamo rad studenata naše akademije koji su u saradnji sa svojim profesorima napravili jednu lepu scenu, sami kreirali, sami napravili lutke, sami dizajnirali sve i učestvuju zajedno sa studentima u ovoj predstavi koja je i edukativna jer vidimo tu i decu koja su došla iz vrtića. Meni je danas čast i velika sreća da prisustvujem ovom događaju, ovoj predstavi, odnosno mjuziklu. Gosti su na mali predškolski i ne mogu da vam opišem koliko je to značajno pre svega za njihov razvoj, obzirom da svi znamo da smo imali dve godine situacije kada smo bili izolovani, kada se nismo ovako družili i ovo je odlična inicijativa da se evo afirmišu ovakvi kulturni događaji. Ovom predstavom studenti su objedinili svoje znanje iz različitih predmeta poput dramske, scenske umetnosti, lutkarstva, književnosti za decu, muzičkog, likovnog.